Sada, vaša omiljena rubrika Šta kažete pre, a mam bre ljudi. Pre! Na mesto broj 5, koleginica Maja Nikolica N1 zabasala u zabranjeni grad. Na vodi. Dobro i? Pa dobro, šta, mi smo na javnoj površini, zar ne? Na privatnoj. Ulica cela je privatna. Nije privatna. Nego? Ovo ne održava grad Beograd. Dobro, je li ova ulica privatna? Da li je Hercegovačka ulica ima status privatne ulice? Samo mi kažete. Aha, tamo, e, okej. Okay. Ajmo, rekao nam je čovjek da stanemo po sred puta. U čemu je problem? Mora se najaviti status privatne ulice. Da najavimo snimanje u ulici Hercegovačkoj. Koja je privatna ulica. E, u redu, to je onda priča za sebe ako je ulica postala privatna, oprostite onda. To je onda u redu. Ako je ulica privatna, nema problema. A dobro, sad nije privatna ulica, ali je malo više koleginice njihova nego vaša. Pa isto kod država. Nije baš skroz privatna, ali je više njegova nego tvoja. I zato pomerite se samo sa trotoara tamo u Luksemburgu. Mesto broj 4, Miloš Jovanović u utisku nedelje i njegov mali doprinos onome što znamo da Radojičić nije. Da li su Srbi dole pušteni iz vodu? Jesu. Da li je Temila Radojičić koji svakako nije... Mislim, znate, kad radite to tako, svakako niste književnik ili ne znam... Što je rekao Vučić? Pa ne znam što je rekao Vučić, ja ga ne slušam to, od februara meseca. To, eto, baš to, kaže, nije akademik, nije... Ne slušam ga od februara meseca, ali nije član udruženja likovnih umetnika Srbije. Ljudi, kako je gospodin Jovanović uspeo da ne sluša Vučića, a da ga gotovo savršeno imitira? I Vučića i Željka Mitrovića? Pogle! Milan Radojičić nije akademik. Niti je slikar, niti je književnik. Svi znaju da Radojičić nije doktor kibernetike. Nije ni doktor fizike. Da li je Temila Radojičić koji svakako nije... Mislim, znate, kad radite to tako, svakako niste književnik ili član udruženja likovnih umetnika Srbije. Ovom prilikom pozivamo sve ostale koji bi voleli da doprinesu riznici saznanja o tome šta sve Radojičić nije, da se pridruže ekipi. Vučić za Željka, Željko za Sarapu, Sarapa za Jovanovića, povuci, potegni i ščupaše Radojičića. Koji nije ni predsjednik SANU, ni osvajač ni nove nagrade, ni Nobelovac, pa viš mogu ja, nije teško. I pobednica ove nedelje jedna je od tih novih mladih lica koja se ne plaše da podignu glas. A boga mi cipalu, pokret studenata Srbije. Daću vam još jedan primer. Drage žene, koleginice, drugarice, pre svega žene, da sam ja, dolazeći na ovu konferenciju, polomila ovu štiklu, recite mi, gde bih je popravila? Nemate odgovor. Znate zašto? Zato što nam zanati izumiru, zato što nemamo više obućare, sajđije, nemamo više krznare. Zato što država nije spremna da im pomogne i da im omogući opstanak. Zato što je Srbija bila oličenje toga da svaku u ruci ima zanat, a danas nam se zanatske rade gase, a zanati izumiru. Ja ću ovim završiti svoj govor i reći ću vam jedno. Ako je, i ne samo to, da sam ja, kada sam dolazio na ovo snimanje, polomio... Ubi me čukalj. Polomio ovu štiklu. Prvo bih morao ženi da objasnim zašto nosim njene cipele. Onda bih Sajđi morao da objasnim što sam došao kod njega. Onda bih krznara morao da pitam ja zna nekog dobrog obućara. I kada bih konačno došao do obućara, unutra bih zatekao kazandžiju i organdžiju kako bi u bombonđiju, što neće da im kaže šta on uopšte tu radi i gde je obućar. A? Ćutimo. Nemate odgovor. Pa to je. Kad nema više odgovorđija. Bre!